A u stvari došao si tako na taj način što si bio na audiciji u Čačku. Da. Hoćeš da vidimo kako je bilo? Hajde. Hajde. A šta bi ti sad od mene još, kad dano sve što sam mogao, ti znaš da volim te još, hoću da ostarim s tobom. Izvinjam se što sam okrenuo leđa, ali ne mogu publici ovako da pevam, stvarno. E, sad taj ovaj živi. Pusti publiku, kamere su s ove strane. Okej. Okay. Prikazat ću te na televiziji, ali leđima okrenu. Tako da u Novoj Varoši niko neće znati ko je peva. Peva još nešto. Ma što sam kriv, ajme još. Kad svojim putem ide sudbina, ej, što verovao sam lošim ljudima, a nisam sve o to, ma što sam kriv, još osjećam tvoj bol u grudima, ma ima neko zlo u ljudima, kad ljubav ostane, a ti ne želiš to, sa ove druge strane usana, ma nije do mene. Ipak treba da se otvore. Od uvek je bio svoj. Sjajna je bila. Ovdje u Čačku bilo 750 ljudi u Domu kulture, gledalaca. Ja sam neki broj bio 115. Mislim, da li je to redni broj ili sam, no, ili sam morao da čekam do 115. Nisam pred toga noć spavao jer sam pevao u jednom kod prijatelja kafiću, klubiću, kako se to već zove, tada nije pojma. I onda ja nisam ni spavao, ja sam došao pa sam čekao na toj ediciji, čekao svoj red, jedan, drugi, treći, peti, deseti, više mi ono, hoću da zaspijem na ovoj stolici i usto i sećam s toga kad sam, ajde, rekao, makar da otpevam nešto, jer mi tada nismo imali matrice, ovo je sad lepo, imaš matricu, pa pevam, nego jednostavno tako, kako si, ubo si. I ja sam se okrenuo, jer stvarno ne mogu, ono, pevam, gledam u Popović, ovamo iza mene ljudi vrište, da, ja to ne mogu, ja sam morao, ja hoću njihovo da ih vidim reakciju, ja sam se okrenuo i ono, kao, i ovo je trajalo pola sata, ovo je samo jedan sekund. A o mene sveko sam te viče. Alo, vamo se okrenu da pevaš. Prolupam ti je. A ja svaki put okrenem se, krenem i kad oni krenem vrište, ja se opet okretam. Znači, bilo je više takvih momenta. On ko na ringišpilu da je bio, ne na audiciji. Da.